čestitamo. Kakvi su utisci? Je li bilo treme? Hvala, nije. Kod mene bar nije. Kod mene je bilo malo, ali pregurali smo. A da li te je možda zgazila kada si izgovorio da? Nije. Evo sad jeste. A zbog čega nisi? Da li ne veruješ u taj običaj? Ili zaboravili smo taj moment. Kako se pripremalo za ovaj dan? Pa jako malo. Gde je vaša čerkica? Sad će da dođu i čerka i sin. Tako da je. Biće tu sa nama, tako da ćemo zajedno da uživamo u ovom najsrećnijem danu. Ko će veseljavati goste, ko peva? Pa peva orkestar Race Sofronijevića i bit će tu još neki gosti iznenađenja, ali da vam ne otkrivamo sada, da ne bi ostali gosti ušli na vesti pa da vide. Da li to znači da će biti neki poznati pevači i pevačice? Biće, da. Ali kažem, da vam ne otkrivamo, vidjet ćete. I čuti možda. Da li ste dobili neku posebnu čestitku za venčanje? I od koga je bila, ako jeste? Pa evo, za sad nismo, vidjet ćemo. Posle, verovatno ćemo dobiti, ali još uvijek nisu dolazile čestitke. Pa, pre 5 dana sam je izabrala. Eto, koliko dugo. Toliko, 5 dana. A ti nisi bila ona mlada koja je euforična, koja je mesecima unazad spremala venčanje? Ne, nisam taj tip. Nisi takva inače privatno ili si možda zbog obaveza oko ćerkice? Pa ne, nisam privatno generalno takva. Više su se nervozili gosti i kumovi nego mi, tako da... Moram da pitam, na koga ćerkica ima onako gustu kosu? Evo me, na mene. Ajmo, evo već. Mislim, ne sada, sada ne, posle toliko farbanja, ali kad sam bila mala, isto.